Utorak. Hajde, dragi, mlad dosti ti tvoj. Goca Lazarević. Da je noćan stražimo boj. Imam njivu ili vadu boj. Bane Mojićević. Su valjaricu, služio sam stari. I dragi kolega Goran Čomor. Uživo uz veliki narodni orkestar naše kuće pod upravom Miće Jankovića. Neka pesma kaže, utorak veče, 21 sat, prvi kanal Radio Televizije Vojvodine. Vidimo se.